Muško ili žensko? Dečko. Mudonja? Gde si Mudonja? Maturi, a? Mudonja, dođi Mudonja. Si našao neku ribicu ovde, a? Ne bih voljela tako da mu se obraćate. Koji, mi, a? Vi, da. Mi? Pa mislim, ja sam solo, šta? Kako mislite vi, nema potrebe da me persirate? Vrlo persirat. Jasno mislim vi. Ako mi vi kažete da vam ne persiram, ja neću, ali ćete meni persirati i to je zahtjev. Ja persiram... Vi meni, ako vi nećete, ja onda vama ne ili vama da. Šta ne i šta da? Dečko? Devojčice. Šta tebe fali? Meni šta fali? Da. Pa ne razumem ono to, vi, mi... Ovi oni i to, ne razumeš šta, avioni, ono. Puštate mi tu jutru mali mrav, kakav bre mali mrav bre, jebe ga usta bre. Jebe malog mrava usta, razumeš bre? Neću slušam bre, neću slušam bre, o klitorisu bre. Ma ugasite mi bre ove bre, unutra bre. Neću ih slušam bre. Kaže? Bre. Ja reko, brate, rekao, tebe je ovo Boris Tadić, evo te. Kaže, ortak jeste, evo te. Znaš, ja rekao, uje, evo. E, ružan si! Ajde, bre, ti, a ti si lep ko majmun. Ti si lepota. Pa čovjek je nastao od majmuna, brate, a ti od bizona, brate. U tebe se vidi da si nastao od majmuna. Bizončino? Tebe direktno napravio majmun u zološkom vrtu. E, konj imaš je. 20 kvadrata u guzici. Ajde, zaveži, bre. Bitango jedna. Vepru, njonjaro jedna. Propali muzikantu, ko tebe još sluša? Pa tvoja deca, Šabane. Ko ja, moja deca? Tvoja deca, Šabane. Jeli, jesi zguto nešto, a? Neki vić? Tvojoj majci to. I tati. Ja, kako ću da ti tu lobanjicu ispoliram? Odi, dođi, dođi. E, priđi, priđi. Pa priđi. Dođi da ti slomim svaku kosku što imaš. Dođi samo. Pa dođi, priđi. Ma priđi, hodi. Ej, rakunčino.